Ćao svima i hvala vam što pratite podcast Moć istinitih priča. Moje ime je Vanja Banović, a danas ćete čuti jednu apsolutno neverovatnu i ludu, naravno ludu u onom krajnje pozitivnom smislu priču. Moja današnja gošća je prošla kroz 13 vantelesnih, 2 klinička ispitivanja ili istraživanja, nazovite to kako hoćete, 8 meseci preskakanja vijače na svojoj terasi. Zašto baš vijače? Ona će naravno to da vam objasni. Ostala je bez oba jajovoda na putu do majčinstva. Učlanila se u biblioteku medicinskog fakulteta kako bi se edukovala i kako bi bila sam svoj majstor pod navodnike i popravila svoj AMH, verovali ili ne, koji je u tom momentu bio 0,183. Da, dobro ste čule. I na kraju ona je uspela da ostane trudna i u 43. godini je postala majka, međutim i kada je zatrudnela, tu njena borba nije prestala. Ona će naravno o svemu tome da vam ispriča i ja se zaista radujem i želim da poželim veliku dobrodošlicu gošći koja je poreklom iz Republike Srpske, znači prva gošća u podcastu iz Banja Luke, Vladana Medić. Ćao Vladana! Ćao Vanja, pozdrav! Ćao, jesam te dobro najavila, sam ja to onako sve da sažmem u 2 rečenice. Jesi. Ima toga još, ali ovo su bile prekretnice. Da. Najvažnije. Ima, Boga mi, toga dosta, čućemo mi to sve danas. I evo, odmah, pošto je tvoja priča, moram da kažem, poprilično dugačko, kao što si ti rekla, svega je bilo. Odmah ćemo mi da krenemo i dođemo do toga kako si krenula na vantelesne i sve ostalo. Znači, ti si u svojoj 35. godini, ti si živela u Austriji, pa u Nemačkoj, upoznala si svoga muža koja je takođe iz Nemačke i zbog ljubavi si se preselila u Barcelonu. Evo, tu odmah imam jedno pitanje. Da li misliš da si možda pogrešila ili je to bila možda najbolja odluka u tvom životu? Barcelona, definitivno najbolja odluka mog života. Definitivno. Koliko god je to sve pratilo teške... Barcelona je nas pratila i sretne i nesretne stvari koje smo imali. Barcelona je definitivno najlepši grad na svijetu. Pored planine od 2 sata do mora, vina, hrane, sireva, mesa, ljudi, neverovatno. Znači, ja nekad kažem zašto sam otišla u Austriju da studiram, najdosadniju zemlju na svijetu. Znači, čak ne bih ni završila fakultet ovde, to je neka pozitivna strana Austrije što učiš jer je toliko dosadno. A ovdje mislim da nikad ne bi završila fakultet. To je, ja kad sam došla kao šiparica, kao ovca puštena iz tora, to je bilo idemo ovdje, idemo tamo, gledamo, a ono kao malo spusti se, znaš, ne možeš tako ko muva bez glave po Barceloni. Super, eto reklame malo za Barcelonu. Dobro, i vi ste odmah naravno shvatili da je to, nema tu šta, poželili ste da imate dete i ti si tada uradila prvi put one krvne nalaze, hormone i sve ostalo. Kako su rezultati na kraju ispali? Da, kao što sam ti rekla, ajde reko sad kad sam već tu, kad smo mi zajedno da vidim ja koliko ja vremena imam, da uživam još dok ne bude majka, to jest dok ne budemo roditelji, i bilo je ono kao daj samo da vidim to, da izvadim krv i zovu oni mene sa klinike i kao da uđemo i doktor mlad kaže znaš, nemam dobru vijest za tebe, tvoji su jajnici kao kod žene od 45 godina, FSH je 20, estradiol je normalan. Ja sam mislio da je možda zbog estradiola, znaš da je to, kako je to klackalica, oni se međusobno podižu i spuštaju i onda nekad može da lažnu sliku, međutim
Kod mene je bilo estradiol dobar i FSH 20. I sad, ja sad, naravno, biologija i sve to, pošto sam ja Požarevačku gimnaziju završila i ne znam šta sve, ipak sam znala šta to znači. I ja mislim da ja pamtim sada svaki korak te Via Lajtane, to je preljepa ulica, spušta se odozgo, ja idem prema moru, se spuštam i živimo blizu mora i ja više tu sam izgubila dodir sa realnošću koji je trajao 7 godina, dok nisam uzela svoje dijete u ruke. Tu me udarila druga realnost, ali ovo je bilo baš ova... A ti si u tom momentu imala 35 godina, je li tako? Da. I oni su tebi odmah rekli kao to je to, ti ne možeš prirodno, moraš na vantelesno, je li tako? Da, on je mene poslao, pošto sam ja pričala s njim engleski, on je meni rekao ti pričaš i njemački, idi u ovu kliniku, tamo ima profesor koji studira u Gracu, pošto dok je on mene pregledao i vadio krv sestra i to, on je mene ispitivao šta radim u Barceloni, ja sam rekla da sam završila fakultet u Gracu i to, i onda je rekao imam ja druga koji radi u drugoj klinici, ne spominjući kliniku van tjelesne, kako i on završio medicinu u Gracu i to, i ja sam šta da ti kažem, otišli smo tu noć za Lisabon, ženio se moj dobar kolega. Pored mene sedila žena, djevojka, kolegica koja je godinama isto sedela pored mene u banci u Austriji, koja se dugo borila da postane majka. Ja sam joj to sve ispričala, ona rekla polako, doći će, polako. Međutim, to meni tada u tom trenutku nije bilo polako. Ja nisam uopšte mogla da se saberem na svadbi, ispoštovala sam. Da, i otišla sam, posle sledeći dan sam išla, znaš kako u Lisabonu imaš one njihove male, ne znam kako se to zovu, oni auta, na trocikli kad te voze. Ja sam prepakala sav put, to je bilo, mi smo prešli Lisabon, ja sam samo plakala. Non stop sam plakala, nije bilo situacije u kojoj sam ja mogla da se suzdržim. I vratili smo se ovde, zakazali smo u toj klinici termin, ušli smo tamo, on je kao izbrojao folikule i rekao da je ovo malo za toliko godina i da ja moram podhitno na vantelesnu. Sišli smo dole i udarili su neku 15.000 eura cenu i mi smo dobro, nije problem, nije nikakav problem. Izlazimo i ja kažem mom mužu, a šta misliš da mi probamo 1 mjesec prirodno, jer mi nismo uopšte pokušavali. Da. Kao, ajde da probamo. I naš prvo gledanje kad je ovulacija, više nisam dobila menstruaciju. Ja sam ostala trudna. Zamisli. Da. Znači, mi smo i što ja nisam vjerovala, već sam mislila da gubim menstruaciju kao i sve žene u tom trenutku kad se to sve desi. Isto, ja i dalje to mislim za sebe. Da. I onda je bilo situacija nemoguće i meni jedna drugarica kaže poradi test i ja uradim test, on odmah pozitivan. Da, kakav preokret. Da, i ništa, ja odlazim na posao, normalno ne mogu, oni još, ajde kao 2-3 dana da se to sve slegne. Dolazim na posao i vidim smeđe kad sam otišla na WC. Da. Odem kod doktorice, koja mi je prije toga ispričala svoju priču da je sa 39 imala samo jednu jajnu ćeliju mjesecima, znači nije imala folikule ni ništa. 1 mjesec jednu folikulu izvuku tu jajnu ćeliju i ostane u drugom stanju. I ona je znala da sam... Ja uvek kažem i svim devojkama s kojima sam do sad pričala, uvek je potrebna samo jedna dobra jajna ćelija. Tako. I ona meni kaže, jer sam samo da vratim, ja sam otišla kod nje da joj kažem da imam taj FSH, pošto nam je to bila doktorica
Da. naše firme to. I ona mi je to ispričala i kao ništa se ti ne brini, polako sve. Ja sam jednu jajnu ćeliju mjesecima nisam imala ni jedan folikul. Ništa. Jednom izvuku i to. I odem kod nje i ja kažem imam smeđe, ona kaže odmah sada u bolnicu. Na ultrazvuk, jel? Da, odmah sada. Ja kažem sačekat ću muža, mi smo radili u istoj firmi, da završi sastanak. Kaže ne, nikog nećeš čekati. Znači nije mi dozvolila da je ono pola sata da ga sačekam. Odlazim tamo, oni meni vade beta 3000. Wow. A koja je to tipa nedelja bila već u tom momentu? Pa, to je već ono peta nedelja. I ja šalju me na 4. sprat, to ti je kad uđeš, to je neverovatno, to je neki 5D, ne znam više šta je, to je kao da si ušla u Airbus 380, znači gase se svjetla, oni te gore monitori gledaju, dolazi druga doktorica i meni žena kaže ovo nije dobro, ja sa ovim aparatom mogu da vidim kad je beta 1000. I to je bilo u tom dijelu Barcelone industrijskom, gdje smo mi radili, otišli smo kući u centar i on meni kaže idemo sutra u drugu kliniku, ne možemo gore sa takvim znanjem, ne mogu još da idemo dalje, nego idemo ovdje u poznatu kliniku. Znači oni nisu vidjeli nikakav plod, ništa? Ništa. I odem u drugu kliniku i meni doktorica kaže bez ikakvog, kao sad ću da zovem dole da ti spremaju injekciju, da ti ubiju plod i da ja kažem čekaj stani. I ona nazove načelnika i načelnik kaže sačekaj još 24 sata, nek se djevojka vrati kući i nek ne pomira, nek ide samo do WC-a. Možda su možda su trojke. I dođem tamo, već je beta 10.000, oni odmah operacija, da ne, odmah, van materična, znači to se samo se odjednom je bilo, oni su samo rekli odmah u salu. I to je to, izvadili su mi, ja sam se probudila i doktor koji me operisao je bio i ginekolog i rekao je za 3 mjeseca ćeš ostati u drugom stanju, dobar ti drugi jajovod. Ako ne budeš ostala za 3 mjeseca, dođi ponovo kod nas i vidjet ćemo. I ja 3 mjeseca smo pokušavali i ništa. I šta se u međuvremenu desilo? To si mi rekla da si morala da vadiš i drugi jajovod. To je kad su mi tada otkrili, da. Oni su meni tada otkrili, kad sam došla 3. mjesec, on je vidio da je, to je neko kao nabubreno, i potpuno drugi oblik jajovoda, kako bi trebalo da izgleda. Da. I on je meni rekao da je ovo hydrosalpinx. I da tu se mora isto vaditi. To znači ja već sa 37 ulazim 30... Da nam objasniš za sve gledateljke šta to znači hydrosalpinx. Da, hydrosalpinx je oboljenje jajovoda gdje se luči toksična tečnost koja prolazi kroz jajovod i odlazi u endometrijum, gdje bi u suštini gdje nastaje plod, gdje plod treba da se ugnjezdi. I samim tim ta toksična voda čisti endometrijum i samim tim čisti plod. Znači, u Španiji se to odmah vadi, oni ne pokušavaju nikakvu vantelesnu sa hydrosalpinxom. U Srbiji imam drugaricu koja je sa hydrosalpinxom ostala trudna sa jednom isto jajnom ćelijom. Doktorica je njoj ustanovila isto hydrosalpinx i rekla nemoj da vadiš i uspjela je. Znaš kako, hydrosalpinx on dolazi i odlazi, jako je teško ga ustanoviti. I onda po nekom kada se hormoni
kako mesečno normalno hormoni imaju svoj rast i pad i volatilitaciju, onda je samim tim se i ta tečnost povlači i dolazi. I tako da je u suštini ti jednom odeš, hidrosalpinga nema, vratiš se, ponovo ga ima. Moja doktorica odlučila da mi zamrznemo, da mi uradimo vantelesnu, da zamrznemo embrione koje dobijemo i da pokušamo da liječimo antibioticima hidrosalpings, jer ona nije bila sigurna, kao što ti kažem, pojavljivao se. I onda smo mi uradili 2 vantelesne, bože, katastrofa, znači sa tako, ajde reći, ne malo, ali ne puno godina, odgovor je bio katastrofalan. Tako da mi nismo čak imali ništa ni da zaledimo. Onda ona meni liječila antibioticima taj hidrosalpings, dok je jednom rekla i da, vratila sam jedan koji je uspio da preživi, ne znam ni kako, taj jedan embrion, i baš u tom mjesecu se nije vidio, baš na tom pregledu se nije vidio hidrosalpings i ona odlučila pod antibioticima da mi vrati embrion, naravno od toga nije bilo ništa, pa je onda odlučila da zaledi jajne ćelije, što sa 38 godina potpuno nerazumno na njih. Ja ne znam šta je ona time pokušavala, ali dobro. Tako da smo imali zaleđenih jajnih ćelija 3, to jest M1 stadijum, došle su 2 do M2, katastrofa sa tako malo godina, to je ništa, mislim, to je, i onda smo imali oplodnju samo jednu, znači samo jedan embrion. I to se vratilo i onda sam ja rekla ne, moramo da vadimo, znači nisam ni napunila 38, izvadila sam taj drugi jajovod. I tu sad kreće katastrofa priča u kojoj ti svaki mjesec imaš ovulaciju. Nego reći meni, čekaj dok nastavimo, ti si imala i problem nakon što si izvadila taj drugi jajovod, ta rana ti se otvorila, je li tako? Da, ja sam došla kući, imala sam sastanak, nisam radila i samo sam ustala sa sastanka i gnoj je sav iz mene izašao. To je bilo odvrgo. Ja sam mislila sad ću da vidim svoja crijeva, iako je rez bio na pupku ovoliki, jer je to bila laparostomna. To je iz mene, bilo je katastrofa, to je bilo strašno gledati. Taj neki polukrvavi gnoj se slio niz do poda, do parketa, to je bilo strašno. Ja sam bila sva natečena, oni su meni rekli da je to od gasa, koji su faktički, to je standardna procedura, međutim, to je Vanja iz mene izašlo, onda su mi liječili to. Ti si meni rekla da si se osjećala kao zamorče, neko 6 puta, kao hrčak, ono kad trči u krug. Reci mi, da li si radila 6... Poslije tog vađenja jajovoda, gdje sam ja znala da ovuliram, jer sam imala jako vidne i ovulacije. Da. I ja znam da ja gubim jajnu ćeliju. Mhm. I shvatam da sa 20 i nešto FSH ja već i to što imam gubim. Tako je, da. I to je bio taj hrčak. Da, znači ja sam svaki mjesec imala samo, vrtila se bez stajanja, šta ću, kako ću, ponovo vantelesna, ponovo ista, ona je mene, što se kaže, šikala tim nekim identičnim stimulacijama. Da. Ništa ona nije pratila. To je bila neka to je bilo APP, ako prođe, znaš. Pa šablon. Da, sa 38 godina bi trebalo, znaš, da izvučemo dobru jajnu ćeliju i samim tim, što se tiče mog muža, on nikakav problem nije imao.
Tako da je to bilo, ajde sad kao APP, pa će u jednom trenutku će proći, znaš. Da. A ti svaki mjesec gubi, znaš, jajnu ćeliju, svaki mjesec imaju ovulacije. Čak sam jednom otišla kod njega, kaže, ja ovulirala si na oba jajnika. Ono kao, mogli bi biti blizanci, znaš. Faktički u prirodnom ciklusu ja stalno imam ovulaciju i mogla bi, znaš, da ostanem u drugom stanju, a kad dođe vantelesna, potpuna katastrofa. Da. I tako se nizali su se ti procesi koji su bili potpuno nepromišljeni, zbrda dola, ja kažem ti, kao taj hrčak sam, ajmo, sledeće, muž koji je Njemac, koji prati to sve bez da što ti kažeš, tako ćemo, koliko god ti možeš, tako ćemo, dokle ćemo, sve i faktički prepustio meni, jer je faktički sve na ženi. Ne? Jes, baš tako. I onda se naravno posle 6 neuspelih pokušaja u istoj prilici odlučila da ipak tu nešto ne funkcioniše. Da, moj najbolji drug je imao, kuma njegova je sa 43 ostala u drugom stanju, on mene poveže s njom i ona meni kaže ide u tu kliniku, meni su stvarno napravili. Ja odem u tu kliniku i u njihovom onom prospektu vidim da oni rade i prirodnjake. Rijetko koja klinika radi prirodnjaka, zato što su im uspjesi vrlo mali i njihovi procenti koji oni moraju da prijavljuju evropskim institucijama za vantelesnu se ne isplati to. Međutim, oni su to radili. Ja kažem njoj, ajde ti meni radi prirodnjake, kaže ona hoće. Prirodnjak ti je 3000 eura. Da. A normalna vantelesna 5 plus lijekovi. Da. I ja kažem, ja sam se, znači, ja sam sa mojim kolegama u banci, sjedim, idemo da jedemo, ona mene nazove sad se ubodi, ja se ubodem kod njih u autu, znaš, ono to je bilo. A da ti ne pričam koliko su sa mnom propatili ti jadni moji drugari u banci, samo su očekivali, čekali ispred da uradim testove. Da. Znači, kao i moj muž koji je tako su i oni, znaš, kao, ajde, stanem sa strane da se ubodeš, idemo u WC, nose mi one za hlađenje. Mislim, jedna opšta... Cirkus. Da. I ja sam samo po sebi volim da pravim nekakve cirkuse i ludorije, ali to nije bilo namjerno, to je bilo baš... Tako da sam jednom ušla i došla kod nje i ona kaže sad brzo vađenje i dođem tamo, oni me ubodu bez anestezije, 2-3 puta su vukli jer su se napravile 3 folikule u prirodnjaku i nijedna nije opstala, otišle su jajne ćelije, ovulirala sam, nije bilo dovoljna jaka stop injekcija. Pa sam onda opet na sljedeći mjesec došla kod nje gdje ona poslije nekog 7. dana ciklusa vidjela da ja imam 6 folikula i rekla ajmo sad malo da ih stimulišemo. I tu sam imala dosta veliku nadu jer sam pričala sa embriologom koji je rekla ovo su A++ i tako i A+- ili ne znam već šta. Dobro. I obe su mi vratili. I to je bilo kao ja sam zasigurno trudna. Da. Pa ne znam koji 150 test negativan. I ta žena dole jadna, mi živimo u centru grada i imamo apoteku na samom, znači ja ne znam, ona je zaradila para na meni, koliko sam ja i menopura i gonalefa i dekapeptila i ja samo nazovem odozgo, ajde, ona kaže opet, nisam ni morala da imam ni jedan dokument, a da ne pričam tih testova, toga je bilo. I ja, mislim, naravno, ti sad u tim situacijama padneš, ali ja nisam toliko padala dok nije došlo to AMH. Taj AMH, ja ne znam, ja sam, kako bih ti rekla, ujutro ustanem, idem dalje, već planim plan za sljedeću vantelesnu.
U glavi Finansijski- odlučiš, to je to. Da, finansijski je bilo moguće. I sad roditelji koji podržavaju do neke mere koje oni mogu da razumiju, jel tako? Oni nikad nisu imali problema sa ostati u drugom stanju, tako da ti ljudi, oni ne mogu da razumiju, znaš, oni misle da razumiju, ali ne. Ali roditelji su ti, žele ti najbolje, pa ti sad tu si zahvalan svaku pomoć i naravno moji su mene uvijek podržavali u svemu i to je to. Tu se, ta podrška je uvijek bila tu. Koliko god ja želim, čak su mi jednom poslali pare. Da. I kao, ajde, sad ćemo mi da platimo, skupili smo nešto para, evo vam pare i to. I šta se dešava? 2019. prekretnica. Znači, ja poslije tog nekog testa, sjećam se tada, taj moj drug Tyler, on je stajao ispred, ja izlazim i padam dole i kažem, ne znam više koji, i on me diže, dolazi Viktor, oni me dižu, ja više nisam mogla tih testova da radim, to je više bilo, znaš, bez... Razumem. I jedna moja drugarica iz Njemačke, naša je djevojka, meni rekla, ja ne znam što ti više ne nazoveš Biljanu i s njom ne tako grubo. Kaže, ja ti već godinama govorim, pa Biljana je pomogla mojoj sestri koja je imala više problema nego ti. Ja više ne znam šta ti glumiš. I ja tada uzmem telefon i bukvalno nazovem Biljanu koju nikad nisam čula prije toga i krenem da plačem. I Biljana, ja ne mogu, To je doktorka Biljana. Doktorka Biljana Popović i Todorović Popović, uvijek zaboravim, ona će meni to da oprosti, će sigurno da gleda ovo. Ona je sad direktor u jednoj beogradskoj klinici za vantelesnu, izuzetna žena, ali izuzetan stručnjak, ali vrlo, ne bih rekla drska, jer je meni trebalo u tom trenutku neko drzak da me vrati, da mi kaže šta da radim. Da te restane. Da, ja sam počela da plačem njoj, znači kažem ti, nikad nisam čula ženu i ona kaže, znaš kako, ja ne mogu ništa odavde, ne vidim tvoj uterus, nemam papire o tebi ništa, ali jedno mogu da ti kažem, živiš u gradu koji je najbolji za vantelesnu, pa u svijetu. Tu je nastala vantelesna. Ta klinika u koju ću ti ja sad reći, to je klinika, to je klinika, ne može da se poredi sa ostalim klinikama, laboratorija koje imaju. Da. Je meni da se nešto desi, da se tako nešto desilo, ja bi išla u tu kliniku pod vođstvom mog kolege sa kojim sam radila dugo godina u Briselu. I ja kažem njoj, koji je to tvoj kolega? I ona meni sve napiše. To je, pod navodnike ćemo ga zvati Grk. Ali zvaćemo ga doktor Grk. Da, i ona meni kaže, ako ti on ne može pomoći, neće niko. I jesi ti odmah otišla kod njega ili ne? Šta si? Nisi. Ne. Ta rečenica je mene uništila. Kako da ne? Ona je imala pravo. Stvarno, ona je imala pravo. Ali ja, taj zadnji pokušaj, u smislu kad ti neko kaže, ako ti on ne može pomoći, neće niko, to je mene Ja se vratim u ovu kliniku gdje su radili prirodnjake i uradim još jedan prirodnjak i još jednu vantelesnu. I ništa. Ništa. I ponovo šok na... Znači, tad sam čak i dobila, nisam ni stigla da uradim test. U banci sam dobila menstruaciju i otišla sam, to je to, samo sam, imam kolege koji me, su me pratili očima, znaš, uđem, oni, šta ja, ništa i tako. Mislim, znaš, mi smo i sad svi i dalje drugovi, i dalje smo u istim bankama, ali nismo se prestali družiti, tako da nekad stvarno, kad setimo se, kad sednemo da pričamo, to je kao svi smo pratili. Jesi ti tad odlučila da se učlaniš u biblioteku medicinskog fakulteta ili si otišla kod Grka? Ja sam već krenula
da odlazim u gradsku biblioteku i tu sam, znači, sve što se moglo naći čitala. Onda sam da samo vidiš moj laptop, to je knjiga, ja ne znam koliko sam ja para dala na tim. Ja sam odlazila sa laptopom, odem tamo, čitam, uzmem njihove knjige, upoređujem istraživanja. Ja sam na kraju tražila pristup PubMedu od klinike Grka da mi da mogu da čitam. Znači, ja sam ušla u to, iako sam potpuno sam, znači, se obrazovala. Nisam doktor, ali ja sam bila potpuno, mislim, ja ne mogu sad, ja imam drugaricu koja je isto sa mnom patila i prošla sve to. Ona je genije po pitanju, ona ti može sad na latinskom da kaže, znači, ja nisam ja ne znam da izgovorim te latinske stvari, te istraživanja i šta to sve znači, ali ja sam došla do ovakvog zaključka. Ja ima nekih 5 do 7 stimulacija koje se vrte. Ja sam već tih prošla. Meni je moja bivša, kako se kaže, prethodna doktorica davala i dugu i kratku i polukratku i poludugu i znači... Sve. Sve, da. Znači, meni treba drugačiji pristup, a to je doktor koji će da me isprati od kraja do kraja, klinika koja će da ima dobru opremu, jer sam shvatila da imaš, tako, Biljana je dobro rekla, ti kad ideš u no-name kliniku, to je rezultat. Kad odeš u kliniku koja ima ime, ali ipak ime koja nije na redovnim reklamama, znači, nego ime koja se ne reklamira, koja nije potrebna reklama, tada ćeš da vidiš razliku. Da. Znači, bukvalno je nazvala no-name klinike. Da. I ja to nisam vjerovala. Pazi, ja imam 30, ulazim u 39. Čoveče, ja već 3 godine drndam to da prosteš, shvataš? Pa valjda jedna je trebala da uđe, jedan, znači jedan, ne, ni jedan. I ja odlazim kod Grka. I Grk ulazi i kaže, vi ste od Biljane, jesmo. Ja njemu sve ispričam, on sve zapiše, 150 menopura, 225 meriofeta, sve ja to, on to sve zapiše i ovako kaže, dobro, ja hoću da vidim AMH. Nema AMH, nije mi niko radio AMH. Ne, hoću da vidim. Zašto ti treba AMH? AMH je neprevaziđen. Nemoj ti da se miješaš u moje, znaš. Mi smo već bili na toj tako srpsko-grčkoj relaciji. I Njemac pored nas koji nas gleda onako u toj cijeloj priči. I on meni kaže, idi dole na -1 da ti radiologe pogleda sve, ostaćeš 45 minuta, šta će da mi rade 45 minuta, razumeš, da će da me operišu dole, idi ti dole, odem ja dole. I to je taman bio 21. dan ciklusa. I popnem se gore i on meni kaže, ti imaš adenomiozu. Šta je to, Patrik, odmah znaš, u telefon mi ne znamo šta je to, kaže, kako su oni tebi vraćali sve te embrione sa tom adenomiozom, meni ovo, znaš, baš... A šta je to? To moraš da nam laički objasniš. To je obeljenje uterusa, sestra od endometrioze. Aha. Znači, u suštini, mi sve kad ulazimo u tu neku perimenopauzu imamo ta zadebljanja zbog tog našeg estradiola koji nam je u jednom trenutku prijatelj, onda nam postaje neprijatelj. Tako da se definiše. Tačkasto oboljenje zadebljanja materice. Samim tim nedovoljna prokrvljenost uterusa, krvarenje tokom odnosa koji sam ja imala redovno, koji niko nije ispitivao. U trenucima ovulacije kad je najveći puš ovoga estradiola, ja sam imala krvarenja. Obilne menstruacije, bolovi u leđima, donjem dijelu leđa, menstruacije koje što se kaže ispadaju klotovi iz tebe. Sve je to uzrok. Teška anemija, imala sam godinama tešku anemiju. To niko nije pratio, to niko nije ni primetio, se čini, da.
Tako? To tek sad ja znam, to tada nisam. I on je meni rekao, jedan dio adenomioze je velik i možda se može odstraniti. Odstrani se da me ne to su u suštini liječi vađenjem uterusa. Najgori, znači neke žene koje ne mogu da izdrže bol i kad već dođu u takvu to se najbolja drugarica od mog muža je izvadila u uterus jer više nije mogla da se nosi s tim bolovima i s tim ja sam tako bipstvovala kroz to sve misleći da je to normalno, međutim to nije normalno. Kako si ti to rešila? Evo ako on je onda ovako rekao, ajde sad da se dogovorimo šta ćemo da radimo. Ajde da pokušamo da riješimo adenomiozu, na što sam ja rekla da ja ne želim da krenem da radim, da skupljam embrione. Ako je već oboljenje uterusa do te mjere, ajde da skupljam embrione pa da vidim šta ćemo i kako ćemo. I on kaže, dobro, jer kako se ti liječiš adenomiozu? Uvedeš ženu u veštačku menopauzu. Samim tim žena izgubi rezervu koju je imala. Znači, ta vještačka menopauza ti smanjuje rezervu. Kod mene je vrlo niska, a sad ću ti ispričati šta se desilo sa AMH. On mene pošalje taj AMH, znači kad se taj isti dan, to smo ustanovili da na 21. dan ja imam samo 2 folikule, to se zovu primarne folikule. Čekaj, sad to je jako važno, to ja recimo nisam znala dok mi ti nisi spomenula u našem informativnom razgovoru. Zašto je bitan ultrazvuk da se uradi 21. dana ciklusa? To je njegov standard, njegova standardna procedura koju on radi sa svakom ženom. Šta se dešava? Ti 21. dana imaš primarne folikule koje se u suštini pretvaraju u folikule kad dođe u folikule koje bi mogle da daju trudnoću kad dođe do oplodnje, do ovulacije. Te antralne folikule koje dobijemo, koje imamo, koje gledamo drugi dan ciklusa, te antralne folikule takođe mogu da dovedu do trudnoće i one mogu da daju jajnu ćeliju. Međutim, kod žena koje su u suštini sa slabom rezervom i imaju smanjenu rezervu i imaju toliko godina, te antralne folikule su nekada pogrešan znak. Ne bih rekla pogrešan znak, ali daju ti lažnu nadu. Lažnu nadu, da, baš sam to htjela reći. I onda ti razmišljaš, ok, ja sad sam krenula ciklus sa 5, a završim sa 2 embriona. Pa da, to su bili ti primarne koje si imala faktički. Tako da je on meni rekao, ajde dole siđe, ona je napisala izvještaj adenomioza, velika, vide se 2 folikule i ja sam se popela gore i on meni kaže, ovo je jako loše, ali hajde, nemaš puno godina i idemo da se borimo. Ajde ti siđi dole, nek ti urada AMH i to je to. I ja sam sljedeći dan došla po AMH, uzela sam kovertu i bio je moj muž sa mnom i ja sam otvorila i vidjela 0,183. I ja sam njemu rekla, da li je moguće? Da li je moguće? To je kao da si sa 48 godina. Pa da, pa ništa. Pa moj trenutno je 0,17, a nemam još 44, tako da. Ja nisam imala ni 40. Da. I mene je taj AMH dotukao. Da. Ja sam bila, znači to je već 4. godina borbe.
Ja sam bila zombi potpuno. Ja nisam znala ni da li sam ustala, ni da li sam legla, ni da li sam pošla, ni da li sam došla. O da, kako Da da. li trebam da napišem e-mail, da li trebam nešto da kažem na sastanku. Ja sam bila potpuni zombi. Da, kako. To je bila prekretnica, to je bila jedna strašnih 3 nedelje mog života koji sam ja, ja ne znam, ne mogu da ti opišem. Mrzim taj AMH, mrzim taj AMH. I ajde reci sad da malo ulepšamo ovu priču. Ajde ispričaj nam o ta 2 klinička istraživanja pa ćemo da se vratimo. Ajde to je vrlo... Zove Grk sav sretan i kaže upala si u grupu, odobrili su mi budžet za istraživanje. Prvo jedno to, istraživanje sa mazanje testosterona po butini. Jedan dio dobijaju placebo, drugi dio dobijaju pravi. I to između 225 parova između Brisela i Barcelone. On sav sretan zove upala si, jao, ajmo, znaš, dolazi ovamo. Već se mi viđamo, on dolazi kod mene, on ima djevojku koju ja obožavam. I tako. I ništa. Ja sam bila najgora, što on kaže, ti si mi zeznula research, zeznula sam mi statističke procjene. Ništa, nula. Ja sam tamo plakala. Ja sam tamo, kad sam ja dobila taj MH, on je mene pozvao da se vratim. Ja sam sedela ispred njega, sedela ispred njega, ja sam suza stiže i on me kaže, znaš kako, spremi se na donaciju, mi ćemo sve da radimo što možemo, ali ako nema materijala, spremi se na donaciju, da znaš da ja sam otac i da znaš da je majka najvažnija, da ćeš ti roditi to dijete, da ne znam, a moj muž, on jadan, on sjedi onako, znaš kako, ja koja sam ovakva, znači, eto, tamna, crna, pričljiva, on je potpuno suprotno, plave oči, svijetal. Ništa on ne govori, on je samo gledao u mene kako meni te suze ide i samo davao maramice. Njegov posao bio. I doktor kaže, ti ćeš, ništa, ja njega nisam čula, taj AMH, to je meni zvonilo u ušima. Ajde, dobro, došli smo kući, upala sam u tu, nakon mjesec dana, upala sam u tu, mažem se ja, sretna, zadovoljna, bodem se, ja više ne znam šta, sad da me pitaš, zaboravila sam, moram negdje nađem, koja je to stimulacija bila, dođem tamo 170. dan bockanja, više preuveličavam, ali sigurno jedno pola mjeseca bockanja, te ovoga, te onoga, kao onaj probušeni, razumeš, kao, što kaže moja mama, zmijanski vez, i samo me boli, dođem tamo, ni jedna folikula, od njega zovu na nekom pregledu, ulazi unutra, you stupid Srbija, sve mi zezneš, ne znam, pa zar ni jednu folikulu? I to je to, ništa. Ali dobro, došlo još jedno istraživanje koje je bilo, rekla si mi, dupla stimulacija. Ajde to. Da, to je bilo... To preživa, to me baš interesuje. To je, znači, to daju ženama koje su baš koji imaju DOR, taj Damaged Ovarian Reserve. Da. I oni su se pokazali kao uspješni. Znači, u tom jednom ciklusu ti se 2 puta stimulišeš. Mene su stimulisali od drugog dana i tu su mi izvadili od 3 jajne ćelije 1 embrion koji je bio B+, i nastavili odmah sa stimulacijom. Sad, meni se prvi put desilo da sam ja imala 7 folikula. Sve velike. Sve. Fantastične. Kao na slici. Školski primjer. Ja se budim unutra u sali. Inače te odvedu, ti se probudiš u sobi. Da. Ja se budim u sali i vidim da nešto nije u redu.
i meni Izi, kolegica od Grka, kaže Vladana, sve su popucale. Sve. Uf. Research je bio takav da oni nisu, da si dali samo takav stop na takav način. Nisu mi mogli dati drugo. Neko je odreagovao dobro, neko je odreagovao na takav način. Da, jasno. A pored toga su bile još možda 3-4 devojke koje su isto bile, one su super odreagovale, neke su ostale trudne, tako da je taj njegov research isto bio uspešan, naravno kod mene ne. I vrate mi u januaru mi vrate taj 2020. mi vrate taj embrion i ništa. Ajde da ja tebe pitam, mislim, svi mi koji smo prošli kroz te silne vanteleske hormonske stimulacije i sve ostalo, to je, mislim, strašan udarac za organizam, pa ne uspeti, pa osjećaš se posle toga grozno, pa dok se ti hormoni vrate u svoj neki normalni ritam i balans, ti si, mi smo lude. Kako si ti se osjećala nakon 2 stimulacije u jednom ciklusu? Baš me to zanima. Pa ja sam bila kao da sam trudna bila. Ogroman stomak sam imala, sad sam bila natečena od tih hormona, nikad neću zaboraviti, to je jedna folikula imala 30 milimetara. To je bila sam ogromna, bila sam sva puna vode, natekla, oči su mi bile sve. Baš sam bila, ali nisam bila nervozna. Ja sam tebi u jednom trenutku rekla, Đoković me vodio i koliko je to smiješno, on nije ni psiholog, ni psihoterapeut ili psihijatar, koji ja mislim da nama u psihijatri bi trebali pomoći. Ne psihoterapeut. Taj inat koji je izlazio iz njega dok je igrao tenis je meni dao inat da ja dalje nastavim. Da, kad je sve protiv tebe, ti baš onda. Ja baš tako je. Tako da sam ja od tih svih 7 godina, ta 3 mjeseca faktički od poslije AMH bila na tom. Znači, to je bio za mene. Ostalo sam, oplačem, idemo dalje. Pomagalo mi je vino, mogu da ti kažem. Dobro, zdravo. Vino mi je rješilo ovu anemiju poslije 20 godina. To sam baš htjela da kažem. Ovo vino. Znači, vino mi je, odem na tapas, naručim u flašu vina, moj muž i ja uglavnom više popijem, jer on ne može ništa da podnese. I okej, dobro. Idemo sljedeći dan. Sad, poslije tog nekog researcha gdje sam došla kod gospodina, on će ti sve pomoći, Grka, razumiješ, ništa mi ne pomaže. Ja i dalje vjerujem u njega, dolazi korona. Da, tu sam sad tela taj deo da ispričamo. Korona, ti zatvorena u stanu, krene istraživanje, suplementacija, ishrana, trening i to tako traje 8 mjeseci. Tako? Vojnički. To. Bukvalno, u sat, u minut. Niko mi nije mogao vjerovati. Ja sad... Da čujemo. Znaš, sama ja sam počela i ovim da se bavim, pa kad kažem klijenticama zapiši kad si jela. Da. Zapiši kad si jela. Jeste. Zapiši kad si prestala da jedeš. I oni ne mogu da vjeruju. Da, jako je bitno. Ta vojnička, ja sam, znači, bukvalno bila vojnik. Vojnik koji je... Da čujemo tvoj dan, od kad ustaneš do uveče. Da. Ja sam ujutru ustajala, čaša cvekle, limun, pšenični prah, čija sjemenke. To je izgledalo, moj muž svaki put kad kaže prođe pored toga, ja to pola litre toga popijem. Pogledam kad sam sinoć jela i kažem treba mi toliko, treba mi 16 sati, 17 sati, ajmo. Tad ide sok, limun, to.
Ajmo, jaje, losos, avokado, mladi sir, kefir. I zahvalna sam toj ženi do neba, ona je pravila te sendviče preko puta mene. Pravila je sendviče sa zdravim hljebom od crne, od tinte ovih kalamarija, kako se to zove. Znači, crni hljeb, između red sira mladog, avokada, jaja, lososa, kefir usto, pola litre kefira. Odmah posle toga nema pauza, nego sušeno voće, koštune voće. I naravno ja sam bila veliki ovisnik o čokoladi, tada nisam jela, ali sam bila bolje da me ne pitaš i ne diraš ništa, jer nema čokolade. I onda posle toga čaj od cimeta i kurkume. Cijeli dan sam pila čajeve i do naveče. Znači, u 8 sati sam jela. U 8 sati sam jela, ali nisam dozvoljavala da podižem inzulin. Nego sam podigla inzulin samo jednom, tako što sam pojela sve što sam imala da pojedem. I onda sam ga spuštala. I to je to. Poslije, kad više nisam mogla da izdržim, mada sam u jednom periodu samo jednom dnevno jela, stizala sam čak i do 20 sati da ne jedem. Wow. Ajde samo, imam tu 2 pitanja. Prvo, rekla si mi da to što sam najavila, da si preskakala vijaču svaki dan. Da, i pošto smo bili zatvoreni, zbog korone, ja sam onda shvatila šta se dešava. Ja sam shvatila da ja moram da pokrenem svoje jajnike, da bi koliko toliko dali dobru jajnu ćeliju, znači ishrana, masaža i cirkulacija. Kako sad ja da cirkulišem kad ja ne mogu ni psa da izvedem vani? U Španiji je bilo to, znaš, katastrofa. I onda sam ja, trčala u stepenice gore na zajedničku terasu i uzela i skakala vijaču. Ima vijača koja ti broji koliko si skočila, koliko ti treba. Ja sam nikad zgodnija nisam bila. Sav je stomak spao. Ništa nisam imala. Bilo mi je žao, rekao, sad kad ostanem tu, ode sve. Ode sve. Ja sam skakala svaki dan tu vijaču. Kad su nas pustili, onda sam išla na Montjuic, to je brdo, i bilo mi je bitno da idem up and down, zato što to izaziva cirkulaciju najvažnije. Tako da sam ja svaki dan, pošto nismo išli u kancelariju, ujutru ustajala, obišla to sve što trebam, vijača, to sve, radila, pila čajeve. Znači, čajevi su jako bitni. Čajevi su izuzetno bitni. Znači, ja sam pila čajeve koji su vrlo odabrani, dobrog kvaliteta, jer me to jedino dalo sitost. Znaš, to je ti ne jedeš po, 20 sati ne jedeš. Eto, to je bila neki i masaža. To sam tela, rekla si mi masaža ricinisovim uljem. Da, ja sam se, pošto, kao znaš, nisam mogla da ostanem u drugom stanju, to je jako bitno da žene znaju. Kad planirate dijete i kad planirate odnos za vreme ovulacije, tad prestaje masaža. Ali pošto ja nisam imala taj luksuz, onda sam se ja stalno masirala. Ja sam naveče upalim serije i krenem. Dok me ruke ne zabole, preko stavim termofor i zaspim tako. A zašto ricinus, to nas zanima? Zato što ricinusov ulje isto je dobro za cirkulaciju. Znači ti kad znaš da se ricinovo ulje, kad kreneš da ćelaviš, možeš da staviš tu i ono proizvodi cirkuliše i tako kroz cijelo tijelo, samim tim regeneriše ćelije, samim tim regeneriše i jajne ćelije, cirkulacija se postiže, znači regeneriranjem, cirkulacija pomaže pri regeneriranju ćelija, znači sav taj proces čišćenja jetre, detoksacija jetre,
to je sve povezano. Tako da sam ja došla poslije 8 mjeseci, imala sam 5 folikula kad je Grk pogledao i rekao, aj krećemo, ovo je super, kao 5 folikula. Znaš, kao, ne mogu da sad čekam da imaš 15 kad nikad nećeš imati. I ja sam taj ciklus dobila 5 jajnih ćelija, 5 embriona, 3 blaste. To je prvi put, evo i sad sam se najedila, to je nevjerovatno. I rekla si... 100% fertilizacija i nazvao me i viče, ej, rekord klinike, jedan je A++, da izračujem je software, ima 67% da budeš trudna. Ja ono kao mirna, kao, ja sam toliko već imala, ja sam već 15 embriona, kukla, kao, pa sad će me taj jedan spasiti, znaš, kao, i ova 2 što su kao B++ ili A, B+, ne znam više šta je rekao preko telefona. Kako to su odlične rezultate, da. I zaledi mu to. On meni kaže, ajmo sad liječenje endometrioze. Kažem, ne, još skupljanje. Kaj ti nisi normalna, majka, ti nisi normalna. A to sam ti zaboravila reći. Znači, pošto smo se mi družili tako stalno, ja sam u tih 8 mjeseci uzimala i suplemente, naravno. I on jedan dan došao i tražio je, ne znam, ja sam bila u dnevnoj sobi, on traži, gdje imaš ovo? Ja kažem, otvori to, i kad je on otvorio, kaže, šta je ovo? Apoteka. Ja kažem, pa ti nisi kao, ti si pukla skroz, ti moraš ja ne znam, ja mogu fizički da ti pomogam, ali ti si u glavi, mi smo se toliko smijali, pa Patrik, pa kao šta je ovo, kao Patrik, ne pitaj me ništa, kao i mene je tjerala isto. I onda sam ja našla, da meni je puno isto pomogla su žene sa Ana RS, vantelesna, tu svašta možeš da nauči. Pa sam ja jadnog Patrika tjerala da se on prazni, mi smo imali onda, pa kad je njemu, i da hladi, onda je stavio jadan hlađenje stavio je konzerve piva dole dok se malo ne ubio, pa je pio. I onda, i to sve, i Patrik ispriča to sve Grku i kao... Pa vi ste legende, majke mi. Ali to je sve bilo prije tog događaja kad mi je izvadio, znači A+. I to je bilo to i kažem Ti si išla na još 2, pošto imamo još 10. Da, moramo... Imala sam još, znači poslije da sam nastavila sve to, pošto sam sad kao nabrijana, kad mi ide, razumiješ, osvojila sam Grand Slam, još ne, ali tu sam, razumiješ, i idem dalje, sljedeći ciklus, razumiješ, 4 folikule, 4 embriona, 2 blaste. Bravo. Nastavlja se, razumiješ, niz. Dolazi sljedeći, kaže stop, ja kažem ne, nastavljamo, razumiješ, Grka ovladana, ne, kraj je, rekao, još jednom, kaže, dobro, sad još jednom, a kao Patrik sjedi pored mene, on kaže njemu, reci ti nešto, on kao, šta ona odluči, ja 2 folikule, 2 embriona, 1 blasta, znači imamo fertilizaciju 100%, tu razumiješ, i 6 embriona. I ja kažem njemu, mogli smo još... Ne, kraj. Ja sam kao završio. Ti imaš zabranu. Ja ću te zabranu da stavim. I to je to. I sad se treba desiti da se liječi uterus, koji u suštini, pored toga što su dobri, mi ne znamo da li su dobri embrioni, ali na izgled izgledaju. Trebamo da se liječimo. I ja sad odlazim kod nekog lika koji je sin tog najpoznatijeg doktora koji je podigao tu kliniku. Dosta dugo, 30 godina bio. Ulazim, a onako plav, tipični Katalanac sa ovako, znaš, kad skine ne vidi ništa ispred, ne vidi išta ispred sebe, čovjek studirao, učio, radi, ne znam. I on meni kaže, kao poslate Grk, kao rekao mi da si mu drugarica, svi znaju, znaš, već svi znaju da sam tamo ja na onoj klinici, spava. Samo što mi još nisu ugovor, dali su mi na kraju ugovor, ali mislim, samo još nisu, što ti kažeš, krevet na mene, znaš. Inventar.
kaže, ajde uđi. Ja uđem, nema krevet. I to je to, kao presvuci stiže tu i ja uđem. Čovjek ovako i gurne. Ja, nema sonde, nema ničega. Nema. Ja gledam, ono, Bože, rekao, ovako su se naše mame, ono, znaš. Da je. I on ovako. Ovaj uterus je katastrofa. Kako meni? On je sam natek, on je izašao iz svoje, ono, što meni priča? Znači, čovjek je ovako, ono, znaš, popipo me, znaš. Kaže, nije dobar ekograf, ono, ultrazvuk nije pokazao tačno stanje, idi ti na magnetnu rezonancu, pa ćemo mi bolje vidjeti. To je to. Odim ja na magnetnu rezonancu, vraćam se kod njega i on meni kaže, kako je neko mogao da vrati jedan embrion u ovakav uterus? Da. To je tačka na tački, to nisu vidjeli, to se ne može vidjeti ni dobrim, oni imaju dole 4D, 4D ultrazvuk, to se nije ništa vidjelo. To je na magnetnoj rezonanci potpuno drugi uterus. Ništa, on je napisao da čak je rekao, on sa 3 mjeseca ne bi, on bi sa 4 mjeseca down regulation se to zove, da te uvedu u tu vještačku menopauzu. I meni je Grk to prepisao i ja sam se bola. I sad ne znam da li da ispričam to kad sam falsifikovala potpis. Nemoj bolje. Ja sam falsifikovala mužov potpis da bi uradila transfer. Uglavnom, jer ja nisam... Da objasnim, ona je htjela da to ona sama rešava, tako da je počela sve te procedure, nije muž prijavila, uzela, potpisala umjesto njega da se vraća onaj najbolji embrion što je bio iz onog prvog ciklusa, ali tako? Imala sam sreće da on baš tada bio u Njemačkoj na nekim sastancima i na nekom, i nije došao 7 dana. I ja sam tih 7 dana čekala betu sama sa svojim psom. I to je to. Aha. I to je uspjelo, tako? Da. Ali tu se nije, to moramo, pošto imamo još 10 minuta i moramo da završavamo. Sad ti si ostala trudna, to je sve super, njega... Da. Ajde, to mi samo, pošto si ga nazvala i rekla si mu da je trudna, koja je njegova reakcija bila? Nije, on je došao. Ja sam došao, Grk me nazvao 6 dana poslije toga, sakrio se od svoje cure, jer ni njoj nismo rekli. I rekao, šta radiš? Rekao, imam svaki simptom menstruacije. Nemam ja sreće da tako brzo ostanem u drugom stanju. I on kaže, nemaš ti, ali imam ja. Ja sam golden finger, koji si ti idiot. Rekao, ti si lik neviđeni. I ja sljedeći dan, Patrik je tu noć doletio i ja sam spavala, pravila sam se da spavam, ujutro je otišla na sastanak, ja sam sišla dole da izvedem Lili, ušla u apoteku, ja njoj kažem, test, ona kaže, otrave je Zladana. I ja se popnem gore, vidim odmah 2 linije, odmah. I uslikam i pošaljem Grku na WhatsApp i on se ne javlja. Ja u WC-u. Ja nazovem njega, nazovem tamo, kažem, recite mu da podigne, vidi svoj WhatsApp. Oni kažu šta je, rekao, test mi je pozitiv, one vrište tamo. Govorim, niko, digni, gledaj WhatsApp. I on pogleda WhatsApp, rekao da budem sigurna da je to, znam da mi nije dao ništa što bi moglo izazvati tu lažnu betu, onaj HCG i to. I ništa, Patrik izlazi i ja kažem, ja sam trudna. Pozitivan test. I on kaže ovako, slavit ćemo taj pozitivan test kad dijete se iseli da ide na fakultet da studira. Jer ja ništa ne vjerujem.
Niti imam kako očekivati, znači, tek ćemo slaviti kad mu vidimo leđa, ili njoj ili njemu, onda kao, ej, pozitivan te. To je super bilo, sve prošlo, ti imaš sina danas, ali samo moraš da nam kažeš, eto, ni ta trudnoća nije mirno prošla, eto, možeš da nam kažeš zbog čega. Tek ti misliš da je vantjelesna nešto najgore što ti se može desiti, a nije. Da. Ni blizu. Ni blizu, znači, ja sam otišla na pregled i vidim ja da se žena vraća, pošto sam ja već znala jako dosta o ultrazvuku, jer sam čitala i te knjige i to. Knjige, gledala slike, videe. Ja sam shvatila da se ona vraća na jedno mjesto kod kičme i da se vraća i da se vraća i da je malo duže produžila i na kraju je na kraju zadnjih 20 sekundi rekla ovo dijete nema bubreg. Ima bubreg, ali neće imati bubreg. Ja nisam, znači sve što ti kažu radiolozi, to je tako. Znači, to je tako. Ja sam se popela gore kod svoje doktorice, pošto to radiolozi daju izvještaj, oni čitaju i onda ti kažu. I doktorica je rekla, ma to što oni vide, to je ne, to je tako. U suštini, prenatalni test je pokazao da je sve okej, što nije bilo dovoljno, da se da neki nalaz zašto moj sin ima bubreg koji je zakržljao, znači spustio se prema pelviku i ima ciste, da li je to nešto genetički, da li ima neki sindrom. I ja sam danima čitala oko toga razna istraživanja, povezanost sa autizmom, povezanosti sa svakim nekim nekakvim sindromima. Tih sindroma ima koliko hoćeš i oni odluče da meni rade amniocentezu. I nikad neću zaboraviti, doktoricu kaže, znaš šta, moja ćerka gluva nema, da sam uradila amniocentezu, znala bi. Uradi amniocentezu. I uradim amniocentezu. Stigao je papir ja to tebi ne mogu, možda ću ti jednom pokazati da ti to vidiš. To su sindromi, to su ovako tanki redovi iz 3 lista ovih. I sve je bilo negativno, tako da dijete je zdravo, drugi je bubreg preuzeo, povećao se. Išli smo na institut za nuklearnu fiziku da vide radili smo mu kontrast, da vide da li mogu da spase taj bubreg, da li ima bilo kakav kanal koji radi to, ne. Radili su mu refluks da vide da li se vraća u tom zdravom, da li se vraća, znači sve negativno, sve je dobro, on je zdrav, imaće dobar život, neće moći da ide na ragbi i da što se kaže, ide duboko, da roni duboko profesionalno. Iako je njegov deda profesionalni ronilac, ali to je jedino. A reci mi da li kad si to saznala, zapravo vas dvoje kad ste to saznali, koliko ti je bilo teško da to, da kažem, prihvatiš? Ti kad doživjet ćeš to, i želim ti od svih srca da doživiš. Ja sam znala da sam trudna poslije 2 sata, kad je Grk vratio, jer je pulsiralo u meni sve. Ti od tog prvog neke žene ne osjete dugo. Ja sam osjetila tada pulsiranje i znala sam da sam trudna. Ti to dijete voliš. To je u tebi. Ja sam njega toliko voljela da to se ne može se opisati. Ja sam njega 7 godina čekala, pakao sam prošao i meni neko kaže moramo već sam ja ušla u 24. nedelju kad su oni radili amniocentezu i trebam 3 nedelje da čekam rezultate. Znači to je femicid. Oni njega moraju, ti to dijete voliš. To je to, nema od toga, ništa se ne može porediti sa tim. U svijet, ne može se, znači ja sam sve van tjelesno zaboravila.
svih 7 godina, ne postoji. Dobro, evo moramo da završavamo i Ajde. kamera mi to govori. Ajde, evo za kraj. Hvala Bogu, sve je dobro prošlo. Imaš sina. Evo za kraj. Ima tu još mnogo toga što ti nisi rekla, ali moramo da završavamo. Šta bi ti poručila ženama koje se i dalje bore i ženama koje recimo dođu u neki problem da recimo sa njihovim fetusom postoji problem? Šta bi ti njima poručila? Kako da nastave dalje, kako da guraju i eto da će na kraju ipak sve biti dobro? Najvažnija je upornost. Najvažnija je upornost. Koliko ta ljubav vas vodi, to je neviđeno. To je, znači, zavisi samo od vaše upornosti i nema odustajanja. Mi sad živimo u svijetu u kojem imamo donaciju, u kojem se žene koje mogu da i u surogat. Mi moramo da budemo sretni da živimo u ovakvom vremenu. Da do sada ti imaš donaciju da uzmeš od druge žene, što je nikako. Ti si majka tog djeteta, ti to dijete nosiš. To su veze koje se ne mogu nikada prekinuti i ne mogu nikada da budu ugrožene ako baš imaš neki psihički problem. Da. Ali samo upornost i vjerujte sebi. Znači morate da vjerujete svom tijelu, što vam tijelo govori i ispravljajte to što vam tijelo govori. To je najvažnije. Što se tiče kada dobijete rezultat da je beba bolesna, ja nikada ne bih rodila ne zbog sebe, nego zbog tog djeteta. Da, to sigurno. Ali je to najgora odluka. Najgora. To se ne može. Nisam mogla da vjerujem da ja sad njega trebam ubiti. Da će oni njega da ubiju i da njega nema. To je za mene strašno. Ma naravno. Reci mi, ti sad radiš i kao koordinatorka te klinike u Barceloni i verujem da će biti puno pitanja vezano za sve to što si ti prošla, možda neki savjet za kliniku. Kako žene mogu da te kontaktiraju? Ja imam stranicu, imam web stranicu, radimo na Instagram stranici sada, pravim online kurseve koje vode žene kako na koji način izabrati dobru kliniku. Što nam kažeš, koja je to Instagram stranica, svakako će to biti u opisu. Znači, Ana Medit Fertility. Dobro. Ana Medit. Vladana je baš naš, nije internacionalno pas. Eto, čuli ste, svakako čućete, imat ćete Vladane. Da, ja radim i pratim, znači, žene, pomažem im i svašta je sad, ne mogu sve, znaš, da postignem, ali u suštini prvi online kurs koji bi trebao da izađe je taj neki radar klinike, na koji način, koja pitanje postavljate, šta klinika mora da, kako izgledaju personalni ti tretmani, kako se doktor mora postaviti, sve. Znači ja sam vodila dnevnik, tako da taj dnevnik će faktički u tih 7 godina i sve to će stati u taj online kurs, ali još to nije sve tehnički odrađeno kako treba, ali biće. Dobro, o tome ćemo kad bude, možemo da napravimo još jednu emisiju, sad moramo da završavamo. Probili smo sve moguće rokove, ti si rekorderka za sad. I samo još da kažem, hvala ti što radiš ovo i što pričaš sa ženama, jako je bitno da se znaju druge priče, da se znaju, da žene čuju i parovi da čuju da ima pozitivnih, dosta toga pozitivnog. Kako da ne? A to smo tu. I vantjelesna je pozitivna u svemu tome. Ako nađemo dobrog doktora, ali to je druga tema. Nekog ludog Grka. Hvala ti, Vladana, puno na svemu što si nam ispričala i prenela. Naravno, u opisu videa ćete imati ukratko kroz šta je sve Vladana prošla, kako možete Vladanu da kontaktirate i ako u nekom momentu pomislite da ste same,
ili da više ne znate kud ćete i šta ćete, pa vi lepo ponovo pogledajte ovaj video i poslušajte. Neka mi pišu, ima na stranici, ima moj broj telefona, nek slobodno pišu. Eto, Ja sam tu za svakoga. može i tako. Hvala puno Vladana još jednom na sve. Hvala Vanja i stvarno divan posao radiš. Hvala ti. A vi naravno ne zaboravite da kliknete subscribe na mom kanalu i pratite me na svim socijalnim medijima Moć istinitih priča i do sledeće epizode samo gurajte i bit će sve dobro. Vidimo se. Ćao.